kad već sad smo tu i možda može. Kako su oni, na koji način su pregovarali sa ljudima koji su prodali? Evo ja ću vam reći. Kako to izgleda, zato što se bojim da je tu neka... Pojedinačno. Dogovor je bio da svi džumle idemo na razgovore, pa kad nas 10 i 20 čuje, onda ćemo malo da razmislimo. Ne, oni su isključili javnost, sa svakom, u brošuri, sa svakom porodicom razgovara se pojedinačno. I sa nekom staricom koja je sama... Sad ću vam i to reći. Od svih njiva koje Petkovići imaju, jedna nije na broju. To je njiva mog svekra. Moj svekar je bolestan. Moja svekrva je bila dementna. Mi nismo znali da je moj svekar tu jedu koju je on kupio. Nije nasledio od svog oca, on je to kupio kad je došao iz Francuske. Prodao, znači u našoj kući je nastao takav potres. Mi nikad u životu nismo imali problema, mi smo se divno slagali. Znači, ja to vama rečima ne mogu da opišem. I reći ću vam juče, on je došao juče na protest. I moj muž mu je rekao da za kući. Nećeš ovde biti. I otera. Znači, oni su nama živote upropastili. Ali ja znam da su oni stari, da oni ne mogu. Ne znaju. Moja svekrva je potpisala kao dementna osoba, ja imam papir koji kaže da je moja svekrva dementna, da mora da ima nadzor 24 sata. Nije mogla da se potpiše ravno, nego ispod ovako. I to je Mihajlović notar, koji je familija Zorane Mihajlović, koji jedini overava ugovore za Rio Savu ko proda. Nije ni pogledao, nije ni posumnjao da nije od takvog lica smeo da primi potpis. Znači oni su tako otkupili. Ja imam taj papir i ja ne mogu, moja svekrva je posle toga preminula. Znači, prošlo je 40 dana, znači otprilike ima 2 meseca, ona je umrla 6. septembra. Mi ništa nismo hteli, jer mi to čuvamo kao ključ da pokažemo šta radi. To je jedina njiva u Jadru sa koje nije skinuto žito. Nikad se nije desilo da pšenica truli na zemlju. Oni su dozvolili da se to desi zato što čovek kome je moj svekar dao to da obradi i da poseje žito je invalid, koga voli ko svog sina. On mu je dao, zamislite kad njemu nije rekao da neće prodati. Da će prodati, da čovjek ne seje. Oni su platili narod. Svima su dali da se žito skine. Samo Slavoljubu Nenadoviću, odnosno na njivi toj mog svekra, ne daju, zato što Slavoljub Nenadović ne da 5 hektara u polju. I on svaki dan gleda kako to žito truli. Znači, profesor Ševarlić je šokiran. I neki dan me zove i kaže, jel skinuto? Ja kažem, nije. Zvala ga je i slagala Prodanović kada je skinuto. Znači, vi ne znate kakvi su to zlotvori. To nisu ljudi, to su zlotvori. I ako je moja priča, ja kad sam to čula, mene je bilo sramota, ja nisam znala, ja sam rekla, ja ne mogu, ja moram da izađem, mene je sramota, on je pogrešio. Moje komšije su došle i rekla, ali nisi ti. I tako su nas, tako ste videli one juče. Vi nemate prevarene, zavedene, kojima nije rečeno šta će biti, jer ovdje je rečeno da će biti apoteka, kao u Švajcarskoj. Ajmo dalje. Sad znači ulazimo u zonu rudarskih aktivnosti. I reći ću vam da smo sahranili našu babu i ja sam posle 6 dana, od ona je umrla u ponedeljak, ja sam u subotu prvi put na protestu kod Ćute uzela mikrofon i izašla i pričala. Ja uopšte onaj narod nisam videla. Meni je dobro, ovako da se... Da zamislite šta nas gura. Kakav bes i kakav ima. Ljubim vas, ajde idemo dalje.